podjednako zaintrigirati gledaoce kao što si to danas uradila. Ko će biti po tržci ako hoćeš podigni dva para pa? Podići ću Janjuša, malo da ustane, dosta se izležavao. Ajde, ajde, nastavi dalje, ustaću. Podići ću Anu. Podići ću Ivu. Baneta. Eda i Dragana. Zilka na aparatima. Ovako, naravno, htjela sam da gledalci vide kako je Ana prelepo večeras. Ana, možeš da sedneš. Ana voli da dižu, samo da vidiš šta je obuk. Da. Još malo da stavlja. I nije džaba se sređivala. Da. Janjuša sam podigla da malo ispoštuju tebe, Milane, i ove gledalci i za drugare. Možeš da sedneš. Hvala mi. Da legneš, da digneš noge. Krv ti jebem. Krv ti jebem. El Maja sela? A ne, Maja nije ni ustajala. Dobro. Ovako, Edo, možeš da sedneš. E, pa ovako, ja sam neke stvari ovde primetila, Milane, što se tiče u realitiju. Možda i zahvaljujući tebi nisam obraćala pažnju. Volela bih da vidim odnos. Pa imaju čudan odnos i Iva i Bane, tu nešto stalno se pipkaju, pričaju nešto, ne znam. Mislim da imaju super relaciju, Iva je baš dobra prema Banetu i izgledili su na super način konflikt pre nekoliko dana. Drago mi je što Iva baš gotivi Baneta. Što se tiče Baneta i Gage, primetila sam isto tu da ima nešto stalo, nešto poslednje vreme, Bane brani Draganu srčano, ne znam, vidim tu, pa mogu da kažem sam primetila i neke poglede preko puta stola. Iva, možeš da sedneš. Eto, volela bih da vidim Gaga, eto, volela bih da odmori malo Gaga od dnevne sobe, od onog kreveta, od Brendona i Eda, da puste malo Brendona i Eda da se grle i maze i da spavaju na medi i da se dobro ispriča sa Banetom u izolaciji. I eto, to je moje izlaganje. Dragana, prvo tebe da čujemo i dalje se vodiš da si dama. Dobro večer, Milane. Pa ne znam, meni je ovo iskreno smešno, ovo da smo Bane i ja po trčci. Ja s Baneta stvarno gledam kao druga i nikakva insinuacija s moje strane prema Banetu nema. Ja sam čak Banetu rekla da nema potreba se meša u neke teme, ako on ostaje potrebu, on je rekao da neće se ni mešati. Ne znam čemu ovo spajanje. Što se mene tiče, ništa se neće promeniti. Čak šta više s Banetom, danas i više ne pričamo o mom odnosu vezano za Eda, tako da nema ni potrebe, niti nešto provodimo, eto, specijalno neko vreme. Ja smo provodili kad je, eto, meni bilo teško, on je to, ali nikako ja zlu nameru nisam bila s njegove strane. Tako da nemam problem da sa Banetom budem u izolaciji. Meni je ovo, mislim, bez veze, ali dobro, okej, Mima je izabrala, tako da to je to, eto. Okej, pa dobro, sad, pošto si sama žela da se skloniš od Ede, ovo će sad prilika da... Pa eto, bar ću malo da se naspam, a jedino te baterije, ali to će Bane. Bane, da čujemo i tebe, ti si procvetom. Pa džentlmenski. Iskreno, Milane, meni to ne predstavlja problem da budem u izolaciji sa bilo kim. Ovo je drugi put ove sezone. Što se tiče Draganina i mog odnosa, ljudi ovde pričaju da ja, kad sam ustao na pitanjima novinara, da nešto odbranim ovde i da kažem da je to zato što sam ja zaljubljen u Draganu ili nešto. To stvarno nema veze sa tim. Jednostavno znate kroz ova tri realitija da sam ja veliki borac protiv nasilja nad ženama i to sam uvek ovde govorio i kad sam ja to trpeo, nikad u životu nisam uzvratio ni na koji način. Odrastao sam sa dve žene, sa majkom i sa bakom, zato imam takav odnos neki zaštitnički i lep prema svakoj ženi ovde. Evo, na primjer, danas me Jelena zamolila da joj donesem peškir, sad neko može kaže, a on se loži na Jelenu, čim je tako dobar, donosio je peškir i to. Svaka devojka ovde može da potvrdi da sam... I spoje posle taj peškir, ona mi sa Davidom. Sa svakom devojkom sam stvarno, imam taj neki okej odnos i poštujem svaku devojku ovde.
ove sezone sam se trudio da nijedno ne uvredim nekim mnogo teškim rečima kao što sam to radio ranije, da ispravim te neke svoje greške. Dragana je stvarno dobra devojka i pravi prijatelj i to mi je pokazala i prošle sezone i napolju i ove sezone. Nema tu ništa između nas. To u ljubavnom smislu niti bilo šta. Da li misliš da... Jednostavno osjećam neku potrebu, jer je možda i najduže znam od muškaraca. To sam teo reći, da li se može pomoći Dragane uopšte? Ja smatram da ona može sama sebi jedino da pomogne. Njenim daljim ponašanjem do kraja i napolju neke stvari koje će ispraviti. Ja sam i u nekim situacijama govorio i zajedno kad smo sedeli. Ja nisam nikada bio dvoličan ni prema Edu ni prema Dragani. Jednostavno kad smo sedeli zajedno, ja sam nju pitao: Dragana, ovo tebi ne treba, majka si isto kao što je do otac, izaći ćete napolje. Ovo, nikad nisam njoj govorio sa strane ne trebati, a kad sedim sa Edom govorio e trebati, super je. Ja sam uvijek iznosio mišljenje da njima to ne treba. Edi sam zamerao to kad je govorio Rđa, kad je rekao devojka na jednu noć i ostalo, jesam njemu u lice rekao da to nije okej, da ne smatram da je to dobro i sve. Nikad nisam išao okolo sa njom, a ova moja Edi priča drugu priču. Tako da smatram da njoj ima pomoć i samo treba da stavi prst na čelo i da zamisli šta ima napolju, šta gubi ovdje drugu sezonu za redom. Dobra je devojka, ima dosta kvaliteta, stvarno je karizmatična. Što kaže da više ne razgovara s tobom danas? Pa ja iskreno smatram, ne od danas, nego ona mene zamolila kad je bila ona situacija ovdje kad me Edo napušio, kad rekao da sam pas i da mu popušim. Ona je mene zamolila da se ne mešam više u tu situaciju, da ne komentarišem. Ja sam to shvatio tako da ona jednostavno ne želi da se Edo i ja nešto dalje svađamo, da ulazim u neke konflikte, da bilo šta. Ona je moja prijateljica, ja ću to maksimalno ispoštovati, neću više to ovdje komentarisati i govoriti. I samo ispoštovanja prema njoj, inače uvek iznosim svoje mišljenje, ali ako me ona kao prijateljica zamoli, to ću prestati. Dragana je stvarno karizmatična devojka, smatram da i na sceni se odlično ponaša, da ima i te vokalne sposobnosti, da malo radi na njima, da bi jako bila uspješna. Lepa je devojka, prema meni pravi prijatelj, drug, ja nemam ništa ružno da kažem vezano za mene. Ovdje neke stvari što je zamjeram isto kao i ona meni. Napolju smo sedeli, ona je meni rekla nije ti trebalo to, to, to i to, ja njoj. Ima divno dete, ima zlatno dete, tako da... Dobro, ne možeš ti, Bane, kada neko reši sam sebe da gaziti, ne možeš tu da pomogneš. Da, ja ću se potruditi da pričam s njom o nekim drugim stvarima, da je to malo olakšan cijelo ovo. Znam da je nije lako, nikome nije lako, Milan, evo ja sam 3 sezone tu, pa kad mi stigne pitanje za Baneta, Odrona, kanala, opet mi normalno nije sve jedno, osjetim ja to u sebi, a kamoli njoj koja drugu sezonu to za redom doživljava, da neko naziva da je, ne znam, devojka za jednu noć, pitanje za najnemoralniju, pa da, pitanje i to, a i sa druge strane gledaoci koji kažu pitanje za najnemoralniju, pitanje za ovakvu, za kako je već bilo, ne mogu sad parafraziram, ali znam da je to nije sve jedno, ona se nasmeje tu i sve, ja uđem u WC, ja vidim ona puši cigaru, drhti, ona to sve preživljava u sebi. Pričate svi o tom njenom strahu koji ona ima u očima. Ok, vidjet ćemo šta će se dešavati. Znači, Dragana i Bane su u trci u predstavljajućoj nedelji. Mima je tako odabrala i rešila. Oni su prihvatili, naravno, kako drugačije. Mima, koja je omiljena ličnost? Pa omiljena ličnost je osoba koja meni ovdje najviše znači, koja mene smiruje, koja mi pruža pozitivnu energiju, sa kojom super provodim vreme, koja me trpi kad sam nervozna, koja me trpi kad sam nervozna, koja me razume i smiruje u tim situacijama, to je naravno Jelena Pešić. Nije mi se nadala. Danas se potpisuje, piše Jelena Pešić. Još da imamo, Milane, neke parice za pivo, ali šta da radimo, nemamo. Zamisli, pa dobroveče, Milane, počekivala sam, znam ja da mene Mima voli, volim i ja nju. Ovdje se ljudi malo čude, pogotovo danas kad je rekla da sam joj jedna od najboljih prijatelja. Da, Mima i ja se jako lepo i slažemo i družimo i istih smo godina i negdje podržavamo, nađemo se jedna drugoj. Ja mogu prosto da funkcionišem sa više ljudi, ja ne bih mogla sa jednom osobom. Tako da... Ja po 3-4. Ja uvek, tu su meni ti prijatelji prioriteti i onda naravno ovi drugi drugari. Tako da, tako i napolju. Mima, znaš da, ja danas nisam komentarisala budžet, ali ona zna da, kako ja mišljenje imam o njoj, mislim da je jako dobar čovjek i htjela sam da kažem jedino što mi je krivo, što su ju više navrata omalovažavali kada govore, kad god uđu u svađu s njom, oni, ajde ti ćeš sljedeći petak kuća i to je govore od septembra. Tako da, drago mi je da si ostala, evo, 9 mjeseci, da si dokazala kako da možeš, eto, da izdržiš toliko dugo. Tako da, da, Mimo, ja smo super i bit će na super u hotelu. Znači, omiljena ličnost Jelena Pešić. Hvala vam i... Šta? Bolje da ne izlazi iz hotela. Možete sesti. U nastavku
programa ćemo imati pretres nedelje. Sada ćemo se samo na kratko odjaviti i vraćamo se u pretres nedelje.